Ćao ljudi, za par sati je godina mi se dolazi do kraja, ne? Malo sam se napila, oprostite, već je 12 sati i ja sam pod cugom, no ja šta da radim, mora se. Šta sam htjela da vam kažem, želimo da se zahvalimo, znači za ovu godinu bila je jako, jako dobra, drugačija kao do sada, interesantna. Hvala vam na vašim komentarima. Htjeli smo se, znači i ja i moj tim, znači da se kod vas svi zahvalimo za vaše komentare, iako nisu pozitivni uvijek, ali znaš, važno je ko ti daje komentar, ne šta se piše, nego koga piše. Vi se smijete u vezi mene, ja u vezi vaših komentara, ponekad mi uvredite, ali manje više ja vas blokiram i to je to. Znači, 1-1. Čovjek se može da će isto i sam god dodadne, ali manje više. Šta ti želim za 2026. godinu? Pa vidiš, Večeru, to što tebi želim, što sebi želim, želim i tebi. Znači, kao prvo na prvom mjestu želim ti zdravlje. Bez zdravlja nisi ništa. Moja pokojna majka je uvijek rekla dok si zdrava, svačija si, kad si bolestan, ničiji si. Onda ti želim naravno sreću, znači za 26. godinu da ti se sve ispuni, sve što poželiš, ali moraš naravno i da radiš. Znači ako ne radiš, nećeš ništa znači ni da ostvariš. Jednom mi jedan čovjek rekao da je ljenčarenje đavolski teren, znači potrudi se, radi, bit će para. Šalim se. I treću želju, 3 ribice. Treća želja ti je naravno znači puno ljubavi, znači da se družiš sa ljudima koji su jako pozitivni, ne trujte se sa ljubomorom, ne trujte se sa mržnjom, nema od toga ništa. Mogu da ti kažem, jer zato sve što daješ, što ti se vraća, ne možda odmah, ali pre ili kasnije, zato ljudi gledajte znači svoja posla, gledajte da budete sa dobrim ljudima, sa pozitivnim ljudima, sa uspješnim ljudima. Samo tako možeš da rasteš, samo tako ti je jednostavno lijepo i zdrav si, ako se naravno ne baviš tuđim problemima. Za par sati, kako sam rekla, godina se završava, ja imam 3 izbora od haljinica. Molim vas, komentirajte koju od te 3 da obučem. Neodlučna sam, šalim se. Možete znači da mi kažete, pa dragi moji, za iduću godinu, znači bit ćemo još bolji, još aktivniji, još luđi, da ima šta da priča, kako se kaže, za dobrim se konjom prašina diše. Želim vam najsrećniju, najbolju 2026. godinu. Imam osjećaj bit će jako dobra godina, bar za mene, a sad kako će biti za tebe, to ja ne znam. Potrudi se da bude što bolje. Cheese!